Još jednom, dragi gledalci, nastavljamo naš jutarnji program. Naredni gosti naši su Nebojša Milosavljević, advokat, Milan Zlatić iz organizacije Krov nad glavom i Tanja Božić, psihoterapeut. Dobro jutro, dobro nam došli. Tema su naslovi u novinama, odnosno uglavnom naslovi iz hronike. Negde je narod počeo individualno da neke stvari uzima u svoje ruke, pokušavajući da nešto reši. Vidimo šta se dešava na ulicima. Ranije su to bili neke kriminogene strukture. Sada su ugroženi i bankari i advokati, boga mi. Naravno, pre svega naši građani. Tu imamo raznorazne situacije. Za sam početak krenut ćemo od izvršitelja, izvršilaca. Njih više. Dobro jutro još jednom. Počet ćemo, ja se nadam da režija spremna da nam pusti i neke naslove, pa ćemo imati lepo i šlagvort zašto da se uhvatimo i o čemu da pričamo. Kako vi gledate na celu ovu priču? Imamo sve veći broj samoubistava ljudi koji zbog, ajde da kažemo, nekoliko desetina hiljada dinara ili 100 hiljada dinara, pa neka i 5-6 hiljada evra, su spremni da sebi oduzmu život. Dokle smo, je to kraj? Posle toga nema dalje ili možda bude još gore? Pa to je posljedica vremena i društva u kome živimo, nažalost. Mi smo imali dugo jedan sistem, a zvao se socijalistički sistem, koji je, u mnogo svemu vidimo sada, bio humaniji, postojala je ta ljudska solidarnost, i tako dalje. Postoji jedna briga o čoveku. Međutim, prihvatajući ove zapadne vrednosti, kapitalističke vrednosti koje su surove i koje su okrutne, mi se najbolje nismo u toj tranziciji snašli i zato imamo na stranicama novina i u medijima pojave porodičnog nasilja. Evo jedan od naslova, samo kaže, mladić se ubio zbog duga za kredit. Skočio sa 17. sprata kad je saznao da će izgubiti i stan. To je ono što ljudi rade kada ostanu sami. Da, to je, znači, kada nema podrške, kada nema solidarnosti, sam čovek sateran u ćošak, da, na kraju će ili da digne ruku na sebe ili na nekog drugog. To je to, jer prosto ljudi nemaju kud. U sredu sada mi smo imali situaciju da je porodica Lalavica, Bežanijski Kosar, otac, majka i ćerka su se polili benzinom i pretili da će da se zapale zato što je izvršiteljka došla sa policijom nenajavljeno da ih iseli iz stana. U prethodnim situacijama, pošto to je 4-5 pokušaj iseljenja te porodice, ta porodica je imala podršku. Dolazili su ljudi iz naše organizacije, njihove komšije, prijatelji i onda kad su ljudi zajedno, kad se pomažemo između sebe, onda neće ni izvršitelji ni policija da budu toliko surovi. I onda neki društveni obziri koji postoje nekako tu budu prisutni i onda naravno ljudi ne pribegavaju onom najgorem. Kada ostanu sami, ljudi prosto nemaju kud i to je to. To je posledica zapravo, kao što gospodin kaže, sistema u kome živimo. Bez izlaza. Bilo je raznoraznih situacija i sve češće viđamo upravo vas iz udruženja Krov nad glavom i ostalih. Oni koji su još uvek solidarni sa sugrađanima, da pomažu. Videli smo razne situacije i iseljenja. Kako je uopšte došlo do tog zaključka? Evo, mi smo imali jednu situaciju neverovatnu. Jedna porodica na Karaburmi se bukvalno zazidala u stan. Ja ne znam da li se toga sećate. Izvršitelji su trebali da dođu da ih isele iz tog stana, recimo ulica ta i ta, broj zgrade ta i ta i broj stana. Kada je sutradan ujutru došla policija sa izvršiteljem, tog stana nije bilo na tom spratu. Ljudi su šta uradili? Eto, sad je jedna domišljost, možda je ovo nekome zabavno, ali ovo u stvari samo odraz ludila do koga se dolazi. Porodica je uzela siporeks ili ne znam šta, zazidala preko noći to, prekrečila i taj stan zapravo faktički nije, fizički nije postojao tog jutra. Nije postojao broj. To je, pa i jeste zabavno zapravo i bilo je vrlo zabavno biti tamo. Jesi li ti bio tada? Da, da, jesam, da. Kako je to izgledalo? Šta se tu desilo? To je jedna od tih situacija da kad nas ima više i kad pomažemo jedni drugi, onda ćemo uvek da se setimo nekog načina kako da se izvučemo iz bezizlazne situacije, da to da prosto svi preživimo taj dan i da ljudi ostanu tu gde su da akcije uspe... Je ta porodica ostala u tom stanu koji... Jeste i dan danas. Ja pretpostavljam da nisu više zazidani. Nisu, naravno. I kako se rešila ta situacija zapravo gde su oni trebali da budu izbačeni iz tog stana, zazidali su se, šta se desilo posle toga? To je odlično pitanje, taj primer je inače vrlo ilustrativan, ne samo zbog toga šta se desilo taj dan, nego oni su bili, ta porodica je vodila sudski postupak protiv investitora koji ih je prevario. Zapravo, oni su bili žrtve investitorske prevare, to je zgrade koje su živeli, i njima je zapravo samo trebalo vreme da oni na sudu dokažu da su u pravu. To je ono što u ovom našem izvršnom postupku, kakav je od 2011. godine, ne postoji. Vama se kaže, izađi ti lepo na ulicu, pa se ti sa ulice brani kako znaš i umeš, a izvršni postupak je najstariji, uterivanje duga je najstarije i to prvo, pa onda ti se snađi kako ćeš da... Ljudi da su se branili sa ulice ne bi se odbranili nikad. Znate, kad još živite u bedi, nemate kud, to... Tako da, ono što je to zazidavanje i sve druge akcije odbrane koje su bile tu, su tim ljudima vredele da im kupe vreme i oni su umeđu vremenu dobili na sudu. Znači, dobili su presudu u svojoj korist, sad su potpuno slobodni i mirni u svom stanu. I imaju vrata u stanu. I imaju vrata. Šta bi bilo da nije? Znači, šta bi bilo da su oni iseljeni, da je jedan od tih... Ako se dobro sećam, taj slučaj, to je Mirjevo bilo, tu je 11 puta pokušano iseljenje, ako se ja sad dobro sećam, ili više. Znači, ljudi su u malo dužem intervalu 11 puta, to može bude i 11 meseci, to može da bude 6-7 nedelja. To je bilo par godina, boga mi, i to je jedan konstantan život pod opsadom, da su njih izbacili i da je izvršitelj prodao taj stan nekome. Šta bi se danas desilo? Šta bi danas bila situacija? Danas bi neka druga osoba koja je prevarena morala da napusti taj stan, platila je, dala je pare. Znači, prosto imamo sistem koji samo generiše prevare, generiše nove nesreće, generiše nove probleme. Posle pričamo o nasilju. Prošle nedelje smo pričali o tome da jedva čekaju da se zakače negde za nekog sugrađanina u prevozu i evo, zapravo je ovo uzor svih tih nervoza. Razmišljam, Ivane, evo, 2008. sam ja kupila stan u izgradnji u Beogradu u najgore vreme i plaćala kvadrat, mogu da kažem, u centru 2100 evra. Stan se uselio 2011. Bez papira sam ja bila 5 godina. Silom prilika sam došla ovde, neko vreme sam živela. Verujte mi, Ivane, 5 godina, mene konkretno, no na sreću, da investitor nije prodao par puta taj moj stan. Ja sam imala, znači, lično samo problem da mi je nelegalan stan 5 godina, a htela sam da promenim za veći i zaista vam stvara, Ivane, takvu dozu anksioznosti da ja razumem te ljude koji su prevareni od strane investitora koji zaista iz te anksioznosti razviju veliki bes i agresiju. Sa druge strane imamo to kada ja kao pravno lice uzmem kredit. E vidite, to je, kaže moj muž, omča oko vrata, mi smo plaćali, ja lično, 14 godina kredit. Verujte mi, Ivane, u zapadnom svetu, kada to uzmete, vi ste jedna žrtva. Zašto? Poslodavac, kada se zapošljavate, tamo tikirate da li imate kredit ili ne. Kada znaju da ga imate, vas će poslodavac zvati da vam radite 7 jutarnjih programa, 12 posle ručka, oni mogu vama da manipulišu, prosto znaju da imate kredit. Čak i 2 dobre plate često mogu da... Ne plate kredit. Ima toga kod nas? Kod nas je, da vam kažem, i tamo je, ako po 3 meseca ne platite ratu, vi već dolaze ovi ljudi, izvršitelji, procenitelji. Kod nas ima, baš imam drugaricu u Dobru, ona je isto kolega advokat, pa pričamo. Kod nas još uvek je to nekako, postoje da se kupe stanovi na aukciji, ali toga ljudi... Ne, mislim, da li postoji to da vas poslodavac sutra drži u takvoj situaciji jer znaju da nemate izlaz. Ne znam, ja sam ovde privatno radila i nekad davno kao profesor ne znam, ali mislim, pretpostavljam da će to i ovde doći, znate. Jer znaju da ste pod kreditom, da ne možete vrlo lako da nađete posao. Mogu da vam spuste i platu, mogu da vas ucenjuju, da radi šta hoćete. Mogu, i to je ovo što je gospodin rekao, kapitalistički zakon. Mi smo sad, jeste kao ljudi ovde, ako izuzmemo naše profesije, sentimentalno prema tim ljudima koji su ugroženi u svakom slučaju. Međutim, svaka država želi da bude ozbiljna, znači da donese takve zakone koji će se poštovati. Obaveze prema državi moraju da se poštuju. Znate, to je... I prema bankama. I prema... To je osnovno pravilo u svakom sistemu. Nismo mi tu ništa izmislili, znate. Međutim, ima tu dosta stvari da, recimo, ljudi uzimaju novac zaduženi iz nekih kockarskih dugova, razumete, iz nekih, žargonski rečeno, šatra kombinacija poslovnih i tako dalje. Znate, tako uđu zbog droge, obično narkomani i tako dalje. Znači, postoje raznorazni motivi zašto čovek dovede sebe u tu situaciju da nije u stanju da vrati dug. Zelenaši. Zelenaši i tako dalje. Prema tome, slučajevi nisu identični, problem je kompleksan i obično ti ljudi koji su ugroženi, njih je i sramota da se obrate državnim organima da ih zaštite, mislim na policiju, tužilaštvo, zbog toga što su uzeli novac, a da nisu rekli svoje supruzi. A imaju pravo, jer može neko da ih zaštiti u ovoj državi ako evo konkretno se uzme neko para od zelenaša koji uzima 30, 50, 70%? U krivičnom zakonu postoji član 217 krivičnog zakona Republike Srbije koji predviđa i sankcioniše zelenaštvo. Međutim, interesantno je da to ne ide ex officio. Tužilac ne goni to po službenoj dužnosti, nego privatno lice mora da pokrene i inicira postupak. Pa onda tužilaštvo alarmira policiju i policija odradi određene istražne radnje. Zelenašenje je zabranjeno zakonom. Da, zakonom po članu 217. Da li je bilo slučajeva da neko tuži nekog zelenaša i da ga dobije, odnosno da se spasi iz tim UKG-a? To je vrlo česta pojava, a mogu da vam kažem iz tog zelenaštva... Pošto ima pojava i da se ubiju zbog istih tih zelenaštva. Ne, idu i teška krivična dela, iznude i tako dalje, razbojništva. Tako da to uopšte nije naivno krivično delo i tu je zakonodavac predvideo i oštru kaznu. Za najteže oblike je predviđena kazna i do 10 godina zatvora. Prema tome, to su ozbiljna krivična dela i iz tih prevara dolazi do ubistava, dolazi do teških porodičnih nasilja. To je jedan kompleksan problem. To je regulisano našim krivičnim delima. Ali ovo ću da kažem, mislim, što je bitno za ovu vašu emisiju. Taj kapitalizam jeste surov. Predratna Jugoslavija je imala propis gde vi niste seljaku zemljoradniku mogli da oduzmete zemlju, niti svinju iz dvorišta, razumete, od koje je on živeo. Znači, postoji jedan moralni, kako da kažem, kodeks koji mora da se poštuje, da osnovne stvari, ne možete čoveka koji živi 50 godina da ga izbacite na ulicu kao zadnje. Imamo primere da bake od 90 godina, Ivane. Zato poštujem inicijativu ovih mladih ljudi koji se stvarno angažuju i štite te nedužne građane koji su, sticajem okolnosti, upali u tu situaciju životnu da ne mogu da vrate svoje obaveze, štite ih. Ali vidite, sad se prave zakoni da te ljude, poštene ljude, koji su intelektualci, završeni fakulteti. Moja ćerka je fakultetski obrazovana i na masteru je s desetkama, ona je u toj organizaciji, ona ide, ne zna te ljude, ide čisto jer vidi da je nehumano izbaciti staricu od 80 godina na ulicu koja nema nikoga, razumete, i tako dalje. A gledajte, posle toga, šta se dešava, što bi trebala javnost da zna? Koja je korupcija? Kako se ti stanovi prodaju između sebe? Da znaju građani. Stave se kao na oglasnu tablu, javna dražba, oni se dogovore, izvršitelji i tako dalje, i ti stanovi se kupe za minimalna iznos. A neko bude izbačen, minimalna cifra je 5.000 evra, ako ne grešim, a gube stanove od 50, 60, 100.000, zavisi koliko je. Kako smo mi došli do te situacije? Kako smo mi došli uopšte do situacije da ovakvi ljude koji su solidarni, koji imaju empatiju, saosećanje sa ljudima, budu na kraju krajeva i progonjeni? Mi imamo primjer u Čačku gde je načelnik policijske uprave odbio da učestvuje u iseljenju radnika koji su 17, ne znam koliko, fabrika reznog alata, nekoliko desetak, 15 puta, slagaću, pokušali da ih izbace sa njihovog radnog mesta. Pritom to je jedna firma koja radi u okviru odbrambene industrije koja nam treba i koji prave zbog nekog malog duga, evo to je ta situacija i on je posle i osuđen, zapravo treba da plati kaznu, ja mislim 100.000. 100.000 dinara, da. Ali evo imamo primjer jednog načelnika policijske uprave koji je odbio da to radi jer je valjda imao i neki moral, neku potrebu da... Događa se sve više i događaće se i to je ono što je dobro. I to je ono što bi sada, pošto je zakon o izvršnom postupku sada izmenama, to je ono što bi zakonodavac morao da ima u vidu. Da, znači, društveni obziri koji postoje kod nas uopšte ništa od svega onoga do čega je nama kao društvo stalo u zakonu ne stoji. Znači, jedino što je važno u izvršnom postupku je brzina, da se to završi što pre. Što se tu brzina? Što se tu toliko žuri? Kad mi imamo tolike dugove, recimo, i od strane države prema pojedincima, pa se čeka po 15 godina da se naplati neki dug. Zbog čega je sad to bitno da bude toliko brzo? Ali samo ova situacija o kojoj ste malo pregovorili. Znači, neko podnese krivičnu prijavu protiv zelenašenja. Mi imamo trenutno u radu 2 slučaja, jedan u Beogradu, jedan u Novom Sadu, gde ljudi su pokrenuli postupke protiv zelenaša, između ostalog i za iznudu, bilo je tu i batina, bilo je tu svega. Pokrenuli su postupke, međutim, sistem je takav da ti krivični postupci će da se krčkaju godinama, a dug dolazi na izvršenje po onoj ispravi toj koju ova ima i ljudi će da završe na ulici mnogo pre nego što taj krivični postupak uopšte bude i počne. I šta će onda? Da se brane sa ulici? Pravda košta. Znate, treba angažovati advokata, to je veoma skupo. I sad, kako će neko koji ispače na... A ti ljudi da su imali para za advokata... Ne, bi došli u kanđuma naša, da. Ivane, jel mogu da ne mračimo naše dragi gledaoce nedeljom ujutru? Podsjeti me na struku i na predbračne ugovore. Ovo je nešto... U evropskim zemljama sve češće bogatiji i imućni ljudi prave predbračne ugovore. Mislim da je i to... zanimljivo zato što neko ko ima novce nikada ne zna da li će vam sa mnom biti iz ljubavi ili ne. Tako da mi se dopada, kaže mi koleginica koja se bavi, odnosno žena advokat, da u Srbiji sve više ima predbračnih ugovora jer ljudi obezbeđuju svoju imovinu sada. To je ja ako imam 1 ili 2 stana, pri stupanju u brak potpisat ću te papire. Mislim da je to, ne znam da li gospodin se slaže sa tim, ali je i to jedan vid štićenja sebe, odnosno svojih prava. Jer znate, kad je sve lepo i kad se izrode deca, upravo je to jedan od razloga u porodičnoj terapiji da kasnije zbog interesa, Ivane, zbog stana, ko će gde ostati, ko će koga izbaciti. Ako imate realno stan dvosoban od 50 kvadrata, pri procesu razvoda, a kupljen na kredit, vi i ja se uzmemo, dobijemo 2 dece, imamo kredit, šta ćemo? To ne mogu ni 2 garsonjere da se kupe. Tako da razmišljajte malo i o... Da, evo kad pričamo o sistemu i o dugovima, država je u nekim situacijama umela da izađe i da pomogne onima koji su ugroženi. Evo imamo posljednji primjer, to je CHF, udruženje krediti u švajcarskim francima. Uspeli su da nekako pomognu. Zbog čega se država u nekim situacijama ima dvostruke aršine? Evo, recimo njima, oni su pristali na to što im je bilo napisano. Humano je da mi pomognemo, ali zar nije humano i to je jednoj starici, ja voleo bih da nam Ivan kaže primer najgori. Kako možemo mi nekoga koji ima 80 ili 90 godina da izbacimo na ulicu? Zato što je ovo bankarski zakon. Koji je krojen po interesima banaka. I one najviše insistiraju da zakon ostane ovakav kakav je, a svi građani koji su pod njegovim udarom su tu zapravo kolateralna šteta jednog zakona u kome banke traže što strožije uslove za sebe. Ne samo tamo, i država je tu malo... ima jedno kontradiktorno ponašanje. Recimo, gde je građanin poverilac, gde država duguje građaninu. Tako. Ali mi ne vidimo da je država tako ažurna prema obavezama, prema građaninu. Znate, koliko puta ljudi obijaju, čekaju u redovima da ostvare neko svoje pravo na koje po zakonu imaju pravo. Ali jednostavno, onaj šalterski službi kaže ne može to ili šta ja znam, znate, a nema kome da se žali, jer je u pitanju poverilac država. A kad je u pitanju nemoćan građanin, kad je u pitanju bolestan, star, iznemogo, razumete, koji ne može da plati advokatske usluge koje nisu male, da ga neko zaštiti. Tu treba da pokažemo koliko smo velika država, zapravo na socijalnim... Koji nema rodbinu, nema familiju, nema nikoga, on nema kome da se obrati. I on ide u suicid. Evo, to će najbolje da objasni psiholog. on nema rešenja iz te situacije. Zato mi kao društvo, kao humano društvo, jer smo mi nasledili neke vrednosti od naših predaka koje potiču iz hrišćanstva. Mi moramo da poštujemo i da negujemo te i da te vrednosti prenesemo na generacije iza nas. Da se neke moralne vrednosti poštuju i da uglavnom čovek bude na prvom mestu. Tanja, kad smo pomenuli, evo sad, dolazi se vrlo često, vidimo sad i prilog, dolazi do suicida. Znam da ovo nije popularno što ću sad reći, ali šta nas ograničava u tome da neko sad danas digne ruku na sebe? Mogao je da digne ruku, a i to smo imali priliku da vidimo, na svoju okolinu, pa da bude i mnogo veći broj žrtava. I dalje ipak imamo negde još neku ručnu kočnicu. Pa evo, ovi ljudi koji zapravo, to je 1% populacije, ima antisocijalni poremećaj ličnosti, to su ovi ljudi koji u svom genetskom kodu krše zakone. Oni će uzimati kredite, ne vraćati ih, kockati. Ti ljudi su skloni rizičnim po socijalnu okolinu ponašanjima i oni će praviti zakonske prestupe. A ovi ljudi koji podignu ruku na sebe, da, gubljenje stana može biti samo jedan od trigera, ali to su visoko moralni ljudi koji jako su etički potkovani. Verujte mi, ja sam jedna od takvih, ne daj Bože da, mislim, ne znam da bih izvršila suicid, verovatno ne, ali mala Ivane linija, tu su jako odgovorni ljudi. Ti ljudi ne bi povredili drugi, oni bi uvek sebe postavili. Nikada, ali to je, znate, već struktura koja, zamislite i sami da ste usamljeni, da imate neke godine 60 plus da hoće da vas izbaci iz stana, pa čemu, ili 80-ta gospođa. Meni je to razumljivo ako bi ona poželjala. A kakva je struktura ličnosti koja, evo imali smo primer, ubiju se ljudi zbog kredita, odnosno dugovanja stana ili gubitka stana, ali imamo jednu suludu pojavu da se ljudi ubiju zbog dugova za struju. Mislim, ipak su to neke manje cifre. Da li je moguće da neko toliko i ne vreduje ili da je toliko u toliko teškoj situaciji da učini takvu stvar? Osiromašili smo kao društvo. To je prosto jako, to je jako da vidimo u kakvoj situaciji se zapravo nalazimo i dokle smo došli. Znači, ne da se nešto mnogo pitamo oko toga, nego prosto to su činjenice. Toliko smo osiromašili kao društvo, znači toliko smo i onda prema tome moraju da se kroje i zakoni. Ja se zaista nadam da će sada u ovim izmenama zakonodavac imati razumevanje za tu situaciju. Mi smo predložili Narodnoj skupštini da se propiše jedan minimum ispod koga prosto ne mogu da vam se uteruju dugovi. Znači, pa propisan je na 5.000. Tako, da ljudi ne dolaze, ma to je premalo. To je premalo za situaciju u kojoj se mi nalazimo. Htio sam da pitam još jednu stvar. Šta se dešava sa, evo recimo, imamo situaciju da neko duguje 5.100 evra. Dolazi izvršitelj. Izbacuju ih iz stana. Prodaju stan za koliko? Rekli ste da su to neke na aukcijama, neke sitne pare. Šta se dešava sa tom razlikom? Dobije oni tu razliku, ali šta možete s tom razlikom? Ali je stvar što u tom jednom korporativnom sistemu on proda stan koji vredi 50.000 za 25.000. Razumete? I tu neko učari. A ne dozvoli vlasniku stana da proda stan on i nađe kupca i da on proda za adekvatnu cenu. Ne, izvršitelj mu to ne dozvoli, nego ga šalje na aukciju da je tamo sve organizovano i tako da. Znate šta, mi živimo stvarno jedan život gde smo podvojeni. Ima dosta mnogo nesretnih ljudi, ima mnogo bogatih ljudi i tako dalje. I tempo života je takav da mi te, kako u ruskoj literaturi zovu, lišnije čelavijeh, mi te ljude ne vidimo, nemamo vremena u tom tempu da vidimo koji žive, koji su naše komšije, koji žive, koji jedva sastavljaju kraj s krajem. E pa zakoni koji se donose, oni moraju da vode računa i o toj kategoriji ljudi i na kraju krajeva o svima nama, jer smo mi, to su naši rođaci, naše prijatelje i tako dalje. Nema svako privilegiju da ima dobru platu, da ima dobar posao, da ima dobru zaradu, razumete? I moralo bi društvo da povede račune i da se vrati onim vrednostima koje su krasili svako levičarsko društvo. Nastavit ćemo razgovor i dalje na ovu temu. Pričat ćemo o ovom poslednjem slučaju upucavanja i povređivanja bankarke, odnosno direktorke jedne filijale u Beogradu. Šta može da bude, mi još uvek nemamo zvanične neke informacije. Dakle, nastavljamo priču o zakonu o izvršenju i obezbeđenju, zapravo o našem negde i karakteru i o tome gde smo nekada bili u jednoj socijalnoj državi, socijalističkoj, pa i socijalno, opredeljeno. Danas smo u neoliberalnom kapitalizmu. Jedna od stavki, jutros koju sam čuo od profesorke Nene Šantić, jeste da su poprilično nagrađeni advokati u priči o izvršenju i izvršitelji, čak i dva puta. Prvi put kada nađu onoga ko duguje, a drugi put kada izvrše, kada naplate dug. Kako vi gledate na celu tu priču? Kako mislite, u kom smislu advokati su nagrađeni? Kad dođu do presuda, odnosno kada dođe do izvršenja. Dobro, advokat može da bude nagrađen po advokatskoj tarifi ako je uspeo u postupku. A mislim, jedino ako se bavi nekim koruptivnim poslom i koji je kažnjivo, pa ako u tom smislu ljudi misle da su advokati nešto profitirali. U svakoj profesiji, pa i u mojoj profesiji, postoje ljudi koji su i moralni i amoralni. Međutim, ja bih ovde pohvalio tužilaštvo danas. Ja vidim da tužilaštvo, sad mi je kolega baš rekao, pokrenuti su postupci neki protiv njih, tih momaka koji štite te nemoćne, ugrožene i tako dalje. I devojaka. Jeste, i devojaka. I da tužioc nije nastavio krivično gonjenje, što ja pozdravljam, mislim, jer ipak smo mi ljudi i treba shvatiti da oni to rade iz moralnih pobuda. Oni imaju osnovu da pokrenu tužbu? Imaju osnovu, da vam kažem, imaju, jer vidite, izvršitelj, ne možete vi da sprečite službeno lice u obavljanju službene dužnosti, razumete? Oni su tu formalno, pravno u prekršaju, ali ljudski gledano, znate, ljudski gledano, oni štite nemoćni. Oni svojim telima staju ispred policijskih kordona, pendreka i tako dalje, štite te jadne i nesretne ljude. Hoćete da kažete da u zakonu morala i etike nema? Pa nema, nažalost, ali vidite, postoje kod nas tužioci koji to gledaju ne samo formalno, nego gledaju jedan i ljudski. Možda će legalisti meni da kažu da ja nisam u pravu i da svaki zakon mora da se poštuje. Jeste, ali najvažnije u svegu jeste čovek. Pa kao i ovaj gospodin, izvinite što vas prekidam, razmišljam o njemu sve vreme. Platio je kaznu, on je verovatno možda i pitao ili ne, 100.000 dinara je platio, ali se moralno osjeća dobro. Jer moći će lepo da spava, jer nije uradio, jeste 100.000 dinara mnogo da platite kaznu, ali on je samim tim što je znao da je kršio zakon, ali ipak se sigurno, pozdravljamo ga, lepo spava. Jer učinio jedno humano delo. On je platio kaznu 100.000 i verovatno lepo spava, ali ne znamo mi, možda postoje tu još neki pritisci na poslu. Sigurno, apsolutno. Ono što ste malo pre rekli o izvršiteljskim naknadama, koje su zaista enormne, to je poseban problem, zato što s jedne strane nije dobro regulisano ni ovim zakonom iz 2011. ni kasnijim izmenama i sad u ovom predlogu bojim se da isto neće se tu puno popraviti. Šta zapravo izvršitelj sve može da naplati u izvršnom postupku? Šta može? Ma tu se bukvalno tu se izmišljaju različiti falš troškovi i samo se cepaju 10.000 ovamo, 5.000 onamo i na kraju narastu troškovi. Na primer, mi smo imali jednu situaciju da je žena nakon što je izbačena na ulicu, inače nije u pitanju bio dug, bio je u pitanju vlasnički spor između nje i druge strane, znači zbog vlasničkog sukoba, je izbačena na ulicu ona i njena porodica i određeno im je da plate 10.000 evra troškova izvršnog. To su troškovi postupka, to nije dug. Čekaj, 10.000 troškova za šta? Troškova za sprovođenje njenog iseljenja, za sprovođenje njenog izbacivanja na ulicu. Za celu proceduru je koštalo to sve zajedno 10.000 evra izvršiteljka Mirjana Dimitrijević naplatila porodici nakon što je izbacila na ulicu troškova i odbila je da da specifikaciju troškova. Znači, porodica je tražila da im se da šta je zapravo ulazi u tih 10.000. Pa nisu ih helikopterom iseljavali, znači, bila je akcija, dobro jeste, naravno, dolazila je policija ili da, space shuttle-om. I do dan danas ta porodica nije dobila specifikaciju troškova, nego se ženi koja je izbačena na ulicu skida sa penzije malo po malo tih 10.000 evra, zato što više nemaju šta da im uzmu, osim da je skidaju sa penzije. Suštinski problem zapravo je počeo onog trenutka kad smo mi zapravo taj jedan čitav sudski posao, izvršni postupak, privatizovali. Znači, kad smo ih bacili privatnim preduzetnicima koji rade za profit, poslovni model tog preduzetnika je surovost. Znači, što je suroviji, to će biti uspešniji u svom poslu. Znači, ovo sad mi, na primjer, kad pričamo o najsurovijim izvršiteljima, to oni nemaju problem sa tim, njima je to reklama. Znači, njegova kancelarija, njena kancelarija će bolje raditi što više bude strašnih priča. Biće uvažena u tim krugovima izvršitelja kao neko koji je vrlo brutalan, surov i uspešan. I poverioci će češće da angažuju takve izvršitelje zato što radi posao. A svi obziri koji su postojali ranije, o kojima je gospodin malo pregovorio, svi obziri u izvršnom postupku prema pravima dužnika, prema dostojanstvu čoveka koji se nađe u toj situaciji, su nestali. Oni su izbačeni iz propisa i oni su dodatno nestali činjenicom da smo mi taj deo sudskog posla, sudskih ovlašćenja, zapravo privatizovali i stavili ih ljudima koji rade za profit. Tako da, one najstrašnije scene, ono koje ste malo pre pomenuli, znači 90-godišnja Mara Đanković i njena ćerka su na jedan užasno brutalan način iznete iz svog doma, bukvalno. Znači, jedan policajac za ruke, drugi za noge, izneli su ih ni stepenice u isto jednom iznenadnom izvršenju kao što je bilo ova situacija sa porodicom Lalović prošle nedelje, sad u sredu. To izvršiteljki koja je sve to organizovala i koja je imala policiju pod kontrolom da na taj način radi za nju, i ista malo prepomenuta Mirjana Dimitrijević, to je za nju reklama. Znači, to je njoj sjajno. Znači, a neko ko može na taj način, na svirep, na jedan beskrupulozan način da se ponaša prema nezaštićenim ljudima, to je izvršitelj koga će jedva da dočeka neki sledeći poverilac da angažuje, jer će da mu završi bilo koji posao. Da vam kažem, da se nadovežem, sve ovo tačno što kolega kaže. Međutim, treba praviti razliku između advokature, razumete, i ovih profesija. Ja vam odgovorno tvrdim da 80% advokata i u Beogradu i u Srbiji vrlo teško žive i jedva sastavljaju kraj s krajem. Da mnogi nisu ostvarili pravo na penziju iako imaju staž zbog toga što nisu uplaćivali, nisu imali para da uplaćuju doprinose i ono što ih država. Za razliku od notara, za razliku od tih izvršitelja koji su enormno bogati, baš zbog toga što vi morate dodati kod notara i umesto da platite neku bezvrednu taksu sudu i državi, vi plaćate njemu u džep. I notari danas zarađuju enormne pare. A advokati, verujte, takav sistem rade, 80% rade besplatno, to se ne vidi, svi bije fama. Ima par kancelarija advokatskih koji zarađuju enormno. Pogotovo advokati koji se ne pojavljaju ni u medijima, koji zastupaju strane firme, koji zastupaju, imaju jake klijente, ali njih je u vrh glavi 10%. Šta rade 80% advokata? Oni, ja vam kažem, jer sam dugo u toj profesiji, oni jedva sastavljaju kraj s krajem. Oni su, zato što, kad vidite, ako građani imaju 200-300 eura danas platu ili penziju, kako on može da plati advokatske usluge koje nisu male, koje nisu jeftine? Razumete? I uglavnom advokati da bi preživeli, da bi opstali, jer oni izdržavaju porodice, rade ili besplatno ili rade po nekoj, eto tako, simboličnoj ceni da bi mogli da prežive. Za razliku od nekih advokata koji stvarno enormno zarađuju. Ali, da vam kažem, znate šta, uzmite torbu pa izađite na tržište, to ja shvatam, to je kapitalizam. Za razliku od notara gde vi morate da odete, da vam udari pečat i vi morate da platite. On kaže, ja imam kasu, ja moram da provedem. Kod notara je jagma, koči, samo trpaju pare. Razumete. Umesto država da zarađuje te pare, vi sad privatnim licima omogućavate, uzeti su veliki poslovi iz advokature, prešli su na njih. Mi sad faktički ono što smo ranije radili više ne možemo da radimo i tako dalje. Mislim, sve su to stvari koje su evidentne i koje ljudi vide i znaju, ali treba javno da se kaže, jer bije glas advokati, prevaranti, advokati. Tako je, i za advokati i za bankare. Imamo poslednji slučaj gde je direktorka jedne filijale na Novom Beogradu upucana. Mi ne znamo još uvek zvanično šta se tu desilo, ali se sumnja da možda je i neko ko je eventualno klijent ili možda ljubavna priča ili nije. Dobro, treba sačekati istragu, vidjeti koji su motivi, tu mogu da budu razni motivi, neki banalni, znate, sad dati neke komentare bi bilo stvarno neozbiljno. Treba pustiti istragu da radi i da se utvrde pravi motivi zbog čega je neko pucao na nju. Ivane, malo pre smo pomenuli radnike reznog alata i pokušaj da se oni odande isele, zapravo da se proda firma, da bi se naplatili dugovi, a dugovi su zapravo nastali kao sredstvo za rad. Kako god je nastao dug, znači jedno... Da li se kolje voz zbog kilo mesa? Čitav sistem je takav da se kolje voz zbog kilo mesa sa opravdanjem da će efikasnost naplate dugova da pomogne čitavom privrednom ekonomskom ambijentu i da će ukoliko poverioci budu sigurniji, ukoliko budu mogli bolje i efikasnije da naplate svoje dugove, da ćemo onda svi da procvetamo jer će biti veće investicije. Ovaj drugi efekt mi ne doživljavamo, doživljavamo samo surovost izvršnog postupka i uterivanje dugova na potpuno besmislen način. Znači, u fabrici reznog alata, to što već ne znam, više od 10 puta sigurno dvocifreni broj pokušaja izvršitelja da naplate dug na sredstvima za rad, na nečemu. To je potpuno besmisleno. Kako će neko da izvršava svoje obaveze ako mu uzmete sredstva za rad, ako ga onemogućite da dalje zarađuje? Pa vi zapravo ubijate njegovu mogućnost da izvršava posle toga bilo kakve obaveze. Da mogu da rade uopšte i oni i njihove porodice žive od toga. Jeste, i zakon je delimično prepoznao, ali samo u nekim profesijama. Znači da sredstva za rad, i to i sada i u ovom predlogu koji ide, da sredstva za rad ne mogu biti predmet izvršenja, ali to su sredstva za rad samo određenih profesija. Međutim, prosto zašto se to ne proširi za sve? I to je između ostalog naš zahtev, zajedno sa ovim da se zaštiti pravo na dom. Znači, prosto moramo, ne mogu ljudi da ostanu satrani u ćošak, ne mogu ljudi da ostanu u bezizlazu. To je prosto situacija koja će uvek da proizvodi, nažalost, najgore. Čovek, kada ga satrate u ćošak, ponaša se koji svaka druga životinja, napada. Znači, pokušava da izađe, pokušava da pobegne. Ako nema ništa, znači, kad mu uzmete dom, ako izlazi na ulicu i ne postoji nikakva socijalna mreža na koji način će da preživi, da, onda možemo i moramo da očekujemo da će se dešavati ovakve i gore stvari. Znači, ne opravdavam, daleko od toga da opravdam. Ono što mi zapravo radimo jeste da solidarnošću, međusobnom podrškom, na kraju krajeva druženjem, emotivnom podrškom, pomognemo da do toga ne dođe. Nego da zajedno, kao društvo, kao zajednica, nađemo neki način kako se izlazi iz toga. Znači, apsolutno ne podržavamo nasilje, protiv smo bilo kakvog oblika nasilja i zbog toga se i okupljamo i pružamo pasivan otpor da ne bi došli ljudi u bezizlaznu situaciju da moraju da pribegavaju nasilju. Ali, ukoliko ne budu imali izlaz, ako sistem ostane ovakav da se izbacivanje čoveka na ulicu predstavlja kao kraj, završio se izvršni postupak, šta kraj, koji kraj? Pa gde će ti ljudi? Pa neće u nebo, mislim, nešto mora sa tim da se deša. Ako mi nemamo odgovor na to, onda je to bezizlaz u kome će, nažalost... Kako izgleda proces? Evo, vi ste malo prepomenuli iznenadno iseljenje, gdje su nekada i uspeli, pošto nije bilo, vi ste tu uvek da pomognete kada možete. Da li oni mogu tek tako da banu i da nekoga isele? Ne, oni... Oni se najavljaju ili... Oni trebaju da se najave i da obaveste izvršnog dužnika kada će da dođu, koliko sati, tako da je sve to u redu. Ali ipak mora zakonodavac i ovdje bitan. Da se nađe zakonsko rješenje i da niko danas ne može na ulicu iz doma. Dom mora da bude svetinja, kao što je bio uvek i pre rata i posle rata. Dom i kuća, ognjište moraju da budu svetinja. I to zakonodavac i društvo mora da poštuje i da prema tome pravi zakon i tako dalje. A normalno, dugovi moraju da se vraćaju, drugovi obaveze moraju da se ispunjavaju, ali postoje i drugi načini, postoji i humanitarni rad, postoji i odbijanje od ličnog dohotka, od penzije, pa doživotno, koliki je dug, drug mora da se vrati. Ali izbaciti čoveka na ulicu, razumete, to mi kao društvo i država ne stavljamo. To je potpuno kontradiktorno u odnosu na ono što država priča, jeste da se zaštiti porodica, da se poveća natalitet, da porodica bude ono što jeste osnov društva, ovo nije baš najbolji način da se to uradi. Ono što je, za kraj bih voleo da pročešljamo još jednu temu, a to ste vi pomenuli. Kada država duguje pojedincu, onda izvršitelji tu ne postoje i niko tu nije efikasan. Znam i firme, i fizička lica, i pravna, koja po 15-20 godina pokušavaju da naplate dug od države, opštine, institucije, bilo čega. I to imaju i presudu. I ne postoji način. Ili su u stečaju, ili su u nekim likvidacijama, ili nema sredstava, ili su blokirani. Kako se izlazi na kraj u takvoj situaciji? Nikako. Psiholabilne ličnosti, kažem, potežu za suicidom. Razumete? Nekad mediji, vi objavite neku vest koja traje 2 dana, pojavi se na nekom portalu da je neko skočio sa Savskog mosta. Međutim, pošto živim ovaj život i radim sa narodom, vidim kako ljudi teško žive i kako jedva sastavljaju kraj s krajem. Jedan veliki broj građana, veliki. Ima jedan mali deo građana koji živi vrhunski, koji možda se poredi sa svetskim kapitalistima. Ali kod nas trenutno mnogo ljudi teško žive i ove porodične tragedije koje se dešavaju su posledica jednog takvog života, jedne besperspektivnosti, jer ljudi ne vide rešenje kako mogu da izađu iz dugova, kako mogu da plate te troškove i tako dalje. Od jutra do... i svest je pomračena i, nažalost, dešavaju se te fatalne stvari koje smo mi, nažalost, očevici. Nije to kriminal, samo kaže, on je ubio ovoga ili ono. Posledica svega toga su društveni odnosi, a tu spada i droga i alkoholizam kao veliki uzročnici nekih amoralnih pojava, jer danas imamo mnogo narkomanskih zavisnika, ima ih negde 80.000 u Beogradu registrovanih. On ima potrebu da uzme danas gram heroina i kokaina, on će da ukrade, da ubije, da bi zadovoljio tu svoju potrebu. A samo zato, izvinite, što je depresivna struktura ličnosti, što teško živi i to su... Što teško, on beže ljudi u alkohol. Da bi zaboravili neplaćene račune od infostana. To dete što mu nema patike i što nije, razumete, i, nažalost... Dešavaju se teške stvari, a meni je samo žao. Znate, kad pričamo o stigmi, evo, Ivane, vi toliko dovodite iz advokature, iz naše struke, sve najbolje stručnike, a opet malo smo gledani, je li? Istina da ovih 5 nacionalnih frekvencija, znate, kome god kažem, bit ću na Happy, tamo se gledaju parovi. Pa čekajte, ovde je sve etiketirano. Dobro, gledaju se parovi. Ali imate da pogledate i ovako. Imate toliko pametnih stvari, izvinite, vi bez cenzure najbolje, bar za moj posao, radite. Tako da mnogo smo, znate, mnogo nešto pričam, ovo vam je istina za advokaturu. Imam drugaricu koja je jedva advokat, je žena mlada i jedva kraj sa krajem sastavlja. Advokati. I onda je sasvim logično da ćemo ući u drogu, u alkohol, u te opscene, neke seksualne stvari i ostalo, a taj 3 do 5% ljudi prebogato živi. Znate koliko se to bahati, koliko se to koristi na garderobena, mislim, znate. Je li to neukusno? Imamo, rekli smo, ušli smo... Evo sad slučaj, imate slučaj, ne znam da li je Štampa pisala, pohapšeni su neki lekari, vrhunski lekari, profesori, hirurzi, medicinskog fakulteta i tako dalje. Zbog nekog mita, beznačajnog mita koje mu je neki pacijent i tako dalje. Zamislite jednog vrhunskog lekara, da on je prinuđen. Jer on ne može da živi od svoje plate, verujte mi. A znate kakav je njihov težak posao? Oni otvaraju lobanju, oni rade najteži posao, razumete? I taj kolega njegov koji radi u inostranstvu ima 10-15 hiljada evra platu. Oni ovde rade za bednu platu, rade ovde. I onda se kao preziremo, znate šta, uzo je 200 eura, uzo je flašu viskija, odmah pritvor, odmah zatvor. Pa dobro, jeste on napravio prekršaj i i napravio krivično delo. Ne bežim ja od toga, da kažem, ali prinuđen je jer ne može da živi čovjek. 100.000 dinara, pa evo ja ću reći, mislim, moj pokojni stric je bio neurohirurg, živeo je sa 2 sina, čovjek nikad dinara nije uzeo, u 30 i nešto kvadrata stan. 2 sina, fenomenalna, najbolji studenti nemaju. Meni su svi u porodici lekari, hvala Bogu, nikad ništa nisu uzimali, ali verujte mi da jako teško žive sa 100.000 dinara, ceo dan operisati, biti opšti hirurg. Teško je, Ivan. Ne kažem, svaki posao je naš posao. Ja ne opravdam, nemojte da shvatite da ja sad želim tog hirurga da opravdam. Vi hoćete da kažete kako su oni prinuđeni da dođu do toga da prosječe, bukvalno. Pa mislim, nije da prosječe, ali ako vam je neko ponudio, znate, mi svi damo konobaru, evo... Pa izvinite, jeste doveden do situacije da mora da uzme ono što nije njegovo i ono što nije po zakonu. Vrlo često, da vam kažem, evo, sestra mi je lekar, oni dođu stare bake i u kesicu nešto daju lekaru, oni to ne smiju da uzmu. Moja sestra je u gradskoj bolnici načelnik. Jabuke, ona dobije 3 jabuke od bake iz Grodske, ili znate, ne znam ni to da nije neko u kovertu stavio. Znate, ja u ordinaciji imam fiskalnu kasu, račun, vi platite vašu cenu, ali na kraju seanse i meni klijenti kupe mi neki cveće, fikus, nešto, ne znam ja, meni nema potrebe da daje u kovertu jer meni plaća kad god dolazi kod mene. Ali, znate, i ja nekako tog čoveka... Ali tim profesijama, tim značajnim profesijima u društvu, profesorima, lekarima, inženjerima, treba dati pristojne plate. Tako. Neće biti te korupcije, neće i sigurno biti. Pa bojim se da bi onda sve bilo normalno. I to je sad problem kada... A mi nismo navikli, da. Ne bi navikli na to. Da, da. Pa ne navikam, da, to je sad problem... Nemojte da se navikavate mnogo na dobro. Donesete jedan užasno surov propis i kažete, eto, dug mora da se plaća, na primer, a da uopšte ne razmišljate u kakvom društvu vi zapravo to pokušavate da primenite. Koji je kontekst u kome vi to radite, nego samo kažete, evo, dug mora da se plaća, pa što... Zakon je zakon za tebe, a za nekog drugog možda nije. E, upravo to. Znači, kad je 2011. godine, kad je menjan zakon o izvršnom postupku, kad su uvođeni privatni izvršitelji, to je naša javnost pozdravila. Znači, to je, puno se onda govorilo o tome, ne znam da se sećate, bili su oni bilbordi, pokrenuće se mašina. Sa nadom da će se sve to urediti. Tako je, jer su građani mislili da se napokon pravi sistem koji će da radi za njih, koji će kakve prevarante da nađe koji njima duguju, a ne da će da se okrene, da će oni da izvuku deblji kraj. A zapravo smo došli u potpuno suprotnu situaciju, da je taj sistem samo generisao nove prevarante, napravio novi ekosistem nekih kakvih lupeža koji to idu po aukcijama i dalje nastavljaju da varaju građane, prave gore, a naša mogućnost da se zaštitimo je manja nego što je bila, a ne veća kao što su građani 2011. godine očekivali. Tako da, malo prepomenuta 90-godišnja starica je, na primjer, jedna od tih koja je protiv, to isto je zelenaški dug u pitanju. Znači, podnela krivičnu prijavu protiv te ekipe koja ima ih više, koji su zapravo napumpali taj dug do enormnih razmera, on izvorno nije bio toliki. Međutim, dok policija nju jedan za ruke, jedan za noge od 90 godina iznose, ubacuju u bolničko vozilo njenu ćerku u maricu, dok njih izbacuju iz stana na taj način, na osnovu zelenaške izvršne isprave, njena krivična prijava sedi, čeka i realizovat će se o svetom nikad. Znači, to je situacija u kojoj smo dovedeni. Da 2 aršina, 2 brzine, svi postupci koji idu protiv nas su super brzi, super efikasni. Sve gde običan čovjek pokušava da zaštiti svoja prava, naiđe na jedno ćutanje, nemar, nerad, neefikasnost. Jel mogu samo da pitam, možda digresiju pravim, sada je po krivičnom zakonu neplaćanje alimentacije isto krivično delo. Znate li, Ivane, da je minimum alimentacije 15.000 dinara. Da li znate da muškarci koji su napravili 1, 2, 3 dece ne plaćaju alimentacije godinama i da žene kada krivično gone? Da li se nekad desilo da sudski ovi izvršitelji idu da od tog nekog, Ivane, si napravio dete, pa moraš 15.000 dinara bar da daš detetu? Mislim, vi imate decu kao i ja. Znate šta se jeste desilo? Da su izvršitelji skidali sa alimentacije, znači skidali su procenat sa alimentacije. Znači, jedan izvršitelj, znači ne da ne znam da uteruju alimentaciju, ne nego obrnuto. Jednoj ženi su sa alimentacije skidali ovaj procenat za njene dugove. Sa alimentacije. Znači, uzeli su od deteta. Strašno. To je zaista... To je strašan problem. Ako si ti stvorio dete, moraš da brineš o njemu. ono jadno nije dužno da trpi. Stvorio si ga, moraš da brineš o njemu, mislim. To je osnovna stvar. Međutim, malo i sudovi imaju tu praksu, izbjegavaju te zatvorske kazne za neplaćanje alimentacije, jer kaže ako ga oteru u zatvoru, on ne može da radi, ne može da mu plaća. Pa ga onda obavezno veže nekom uslovnom kaznom koja je jedna opomena, a omogući mu da radi, da nešto stvori, da tom detetu gleda interese deteta. I po meni je to u redu. Šta je zaključak na kraju, Tanja? Pa ja stalno kao papagaj, dajte da... Pa ima, nama tako malo treba. Opet vas hvalim. A koliko malo? Nama treba jedno 200-300 evra, nije to malo. Dajte nam te psihoterapeute, nam dajte da rade u domovima zdravlja i bolnicama, da ljudi leče ovaj narod. Dajte, dolazite malo... Dajte da postanemo bolji ljudi, da verujemo ljudima, da budemo iskreniji, da, znate, već sekiram se koliko smo depresivni, koliko smo svi u nekim svojim. A kad će da nam dođe to malo? Evo, to pričamo 20 i kusur godina. Ono nam onda nije valjalo, pa smo htjeli da promenimo ovaj kapitalizam. Zato što smo žaba koja se potkiva. Ukinula bi pola tih mobilnih telefona i ovih stvari, da se družimo, da odemo na kafu, da nešto normalno i ljudski. Gospodine, malo stariji od mene, u to neko doba. Ja sam bila Titov pionir, bilo normalnije, tako da evo. Dođite kod mene, evo, 3 besplatne psihoterapije, nek pozovu gledaoci, ja koliko mogu od mene. Evo, imate broj telefona, ko ima dug za kredit i ima nekih problema, neka pozove Tanju ili neka pozove, ako ne stigne kod Tanje, šta je savjet? Pozovite prijatelja. Ivane, najbitnije je ne biti sam. U ovim situacijama, zato se nalazimo, najbitnije je da, znači, niko ne sme da ostane sam. I to je zaista obaveza svih nas. Svakog komšija, svakog prijatelja, svakog rođaka, svakoga ko ima empatije prema... Znači, da niko u toj situaciji ne sme da ostane sam. Znači, to je ono što kao ljudi, kao društvo, prosto moramo da uradimo. To je ono što je do nas. Mimo toga, naravno, da... Što je najviše moguće, i to je velika uloga medija, da izvršimo pritisak da se ovaj sistem ovakav kakav je promeni. Znači da se izvrši pritisak na zakonodavca, da mora da ima u vidu u kakvoj situaciji žive ljudi kojima se... Jel ima šanse, evo pričali smo o tim izmenama zakona o izvršenju, jel ima zaista šanse da mi to u skorije vreme uradimo? Država je reagovala očigledno na situaciju, ali nedovoljno. Znači propisan je taj minimum od 5.000 evra, da se ne može izvršavati na domu za dug do 5.000 evra za komunalne troškove. To je neki korak. To je nedovoljno za situaciju u kojoj se mi nalazimo, ali pokazuje jedan da je zakonodavac negde krenuo da razmišlja o tome, ali potrebno je mnogo više. To prosto nije primereno onoj situaciji u kojoj se nalazimo. Naš predlog je bio da se zaštiti pravo na dom, znači da nekretnina koja ima funkciju doma, dužnika, njegove porodice, da se ne dira. To je prosto 837. godine u Srbiji prvi put donet propis u kojem nije moglo da se uzme. Znači u tadašnjoj onoj nepismenoj Miloševoj Kneževini 1837. prvi put u našoj zemlji zaštićena kuća, okućnica, nešto živine, znači ono što je ljudima neophodno da prežive. Ja moram da primetim za kraj. Sad je 21. vek. Dosta smo napredovali. Baš smo napredovali, da. Ja mislim da smo bili dosta ovako napredovali. U odnosu na 1837. Ali meni daje nadu, jer postoje ovakvi ljudi, mladi ljudi, koji nemaju nikakve hipoteke prošlosti, koji imaju jedan zdrav razum, i to mi daje nadu da naše društvo nije sve izgubljeno. Imamo te ljude pred kojima je budućnost i da je više takvih ljudi u političkim strankama, partijama, u državnim organima, mislim da bi naše društvo bilo bolje i humanije. Ne bih dodao ja više ništa. Je li tako, Tanja? Ne bih. Ja bih samo pozdravila naše drage gledaoce i... Hvala, neka ostane ovako. Na jednom ćutanju. Rekli smo sve što je trebalo. Rekli smo. Hvala vam još jednom. Idemo na vremensku prognozu.